Ovo su novinarske patike. Jo. A ovo je put koji je buldožer presekao. Možda je ovde bolje. Jeste. Dobro, ovo je dobro. Kiseonik. Trening. Gde sve nisam bio. Još samo ovde. Jednog dana, ako se budem rešio da pišem knjigu, zvaću se Roman o meni. Tu ću više pisati o drugima nego o sebi. Ajde, ovde možda je bolje. Naravno, o ljudima koje sam sretao i o događajima koje sam živeo i o putevima kojima sam išao. Evo ga. Volio bi onaj fotograf što kao slika i radi. I ovi njegovi novinari što su me tužili, da malo izađu na teren i vide. Ne morate da mi verujete, ali pogledajte ovo. Ovo je put za ljude koji žive pored ostalog i od vinograda. E, zato sam ja ovde. Evo. Tamo sve treba da se popremo. Eno ga gde ide. Uhu! Polako! Pa kako gledam, bolje da se stane u vodu nego u ovo blato. Evo tu, onda gore, eno je vikendica ove žene što ne daje vinograd. Pa dobro, njeno pravo. Raskovčani kažu, ima girazne. Pirot. Da li ga je neko slikao iz ovog ugla? Gospodo, ulični fotografi. Iz ovog ugla.